krenula je prolećna građevinska sezona u koju grad Šabac ulazi spremno sa dovoljno novca za sve planirane radove. Ulica Kosta Abraševića jedna je od prometnijih i prva koja je dobila nov sloj asfalta. Danas se asfaltira ulica Kosta Abraševića koja je dugačka 350 metara. Radove izvodi građevinsko preduzeće Jugokop i oni će biti završeni do kraja dana, tako da će ova rasvetica sa ulicu Stojana Novakovića biti u funkciji u popodnevnim satima. Iskoristit ćemo celu ovu građevinsku sezonu, dakle do kraja godine, dokle god bude moglo da se radi. Važno je da novca ima dovoljno, iako nam država duguje 30 miliona evra, mi na računu danas imamo 10 miliona i evo spremno ulazimo u radove. Svaki od ovih izvođača koji bude radio sa gradom, bit će mu uredno istog dana plaćeno sve ono što bude izvršio, tako da svako ko bude radio sa gradom neće imati čekanje, neće imati kašnjenja i moći će redovno da izmire svoje obaveze. Mi smo pouzdan partner, vodimo računa o građanima, vodimo računa o firmama koje sa nama rade. Rekonstrukcija ostalih gradskih saobraćajnica biće nastavljena po frekventnosti saobraćaja, pa narednih 20 dana, kako su najavili iz sektora za izgradnju, obavljaće se uređenje ulice Vojvode Mišića.